Dobar dan. Dobar dan. Stigla sam na lekciju o Star Wars. Jel možemo to tako da nazovemo? Pa ide. Mada nisam, ne osjećam se kao neki profesor, ali ajde. Marko, da li postoji veći fan u Srbiji od tebe i da li si ga upoznao? Postoji veći fanovi. Ima tu, zaboravio sam ime, imam ga upisano u telefonu, sam Banovog brda, momak jedan, koji isto ima dosta stvari, ali morao bih da kažem, da se ogradim, da se fanovi Ratova zvezda ne mere po količini rekvizita koji imaju. Zato što ljudi, toliko ima fanova koji nemaju novca, a želeli bi da imaju raznorazne stvari i da imaju novca, potrošili bi ih na te neke rekvizite. Eto, ja sam imao dovoljno novca da pokupujem takve sebi gluposti za nekoga, za mene lepe, lepi umetnički detalji u kojima uživam. Eto, tako da je moj odgovor da ima većih fanova. Eto, kažu prijatelji ili porodica, što kupuješ te igračke? Prestali su. Zato što sad kupujem samo kacige, tako neke možda krupnije stvari. Igračke ne kupujem. Kupao sam te brodove neke, one action figures, one male, to sam odavno prestao da kupujem, jer to stoji i dalje kako je kupljeno, stoji u kutijama. Neotpakovano, znaš. Od dece se čuva i dalje. Do određenog vremena pa će daću im da se igraju, jer oni to zaslužuju. Onda mogu da rade s njim šta god hoće. Kolekcionarstvo je prelepa stvar. Ali kao što si rekao, poprilično je i skup to. Naprimer, koliko je potrebno izdvojiti za neku onako prosječnu figuricu Star Wars? Pa zavisi... Neko ko ima, eto, kažemo, neki prosek plate u Srbiji, vidi, zavisi, i pošto Star Wars stalno izbacuje neke limited edition, određeni broj, i što je taj broj manji, skuplje su figure ili kacige od tih master replika, recimo Kotobuhija, to su japanski proizvođači, postoji različitih proizvođača, Sideshow je jako skup i jako su im dobri figurice i biste, imaju biste, recimo, koje su po ono, 3, 4, 5 hiljada dolara, tako, jako skup. A kaži ti meni da krenem od početka? Jede ona rate, dakle, banka daje. Jel daju na rate, stvarno? Ne znam, ne daje. Kod nas ne daje, niko ništa na rate. A jel se menjate ono međusobno? Pa postoje to... Sastajete, pravite te neke žurke vaše? Ja ne, postoje, kako se zove, tu... Grupe neke. Na sajmu je bilo... igračka, pa i razmena igračaka. Ja se nisam menjao, nemam šta da menjam. Ali postoje ljudi koji menjaju, džoraju se, što bi se rekao. Da. Ima tih entuzijasta koji to vole i koji znaju na pamet, koja maratonce, neko zna dijaloge, imena znaju. Ima ljudi koji su stvarno, ja nisam... Nisam taj. Ja volim samo taj serijal, volim te stare epizode. Kad sam ja bio klinac, eto, sam zavolao i dan danas to volim. I eto, volim da mi stoji negde u kući ova kaciga, trenutno ne stoji nigde jer su mi tri kacige već u tim kutijama na zidu, a i velika je, ne može da stane. Nema dovoljno zidova, što bi se reklo, da stavim svu svoju kolekciju. Da, da, da. Kaži mi, kako je krenulo to? Što te najviše privuklo? Ratove zvezda možeš pa biti bio sam da dete. Voliš ili te ne zanimaju uopšte? Jer su stvarno specifični. Pa bio sam dete, kad je to izašlo. 77. 80. i 83. Eto, ja sam 83. imao 10 godina. Onda možeš da misliš dete od 7 do 10 godina kad vidi neke svetlaste sablje, da lete neki brodo i to, kakav to utisak ostavi na njemu. Da. Ne znaš da li je to stvarno ili je neko... Znaš, kao dete pomisliš da to stvarno postoji. I tako, eto, tada sam zavoleo to i eto, ostalo. Držite godinama? Pa drži me, ali ne u toj meri. Drži me u nekoj normali. Dobro, da. U normali, ne mogu da kažem da sam ono... Prioriteti se menjaju tokom života. Pamtiš li prvu figuricu? Da, čuvam tih 80 tih figura prvih koje sam polovne kupio. Prodavao sam stripove tamo u Knez Mihajlovi da bi zaradio te neke pare i kupio polovne. Stariji brat, jedan stariji brat i ukrao mlađem bratu da bi meni prodao. Da, prelepa priča. I eto, i čuvam ih. I nikada, i tad kad sam to kupio, ja se s tim nikad nisam igrao. Ja sam to samo gledao tako kako je lepo, kako mi je super. Uživao sam u tom. A kada se najavi... Hvala. Hvala. Kada se najavi premijera, kakav osjećaj imaš? I ispričat ću ti anegdotu. Da li si među prvima koji ono bukiraju kartu? Ne, ispričat ću ti. Bio sam, ne mogu ni sam više da se setim koja je bila premijera. Ponosan sam svoj svetlosni mač.
I ono, kada je krenula špica, ja upalim svoj svetlosni maš. I dolazi ona i kao, gospodine, još jednom turdite, izbavit ću vas napolje. Tako da taj definitivno ne zna šta je Star Wars. I onda su mi se izvinuli poslije ti ljudi iz bioskopa. A jesu li proizašla neka prijateljstva iz cijele te priče? Od ljudi koji isto vole to, ili se družiš sa nekim? Ti ljudi, pa vidi, ima tih par ljudi s kojim smo u kontaktu, to je po automatizmu si već dobar s nekim. Da, to je po defaultu. Ono, kao, moji ti, ovi, to je to. Kao, eto. Jer, stvarno moram to da kažem, ali da ne ispada da govorim o sebi, odmah sve građaju. Ja ne znam jednog lošeg čovjeka koji voli Star Wars. A kaži mi, kako su kolege reagovali? Ti se nekim javnim događajima pojavljivao u onim odjelima za kako su... Obučan sam bio Darth Vader. Da. I da li ste gledali ono kao, Bože šta je Bulat u čudak, ili su bili oduševljeni? Pošto ono, ba, to ti je specifična sama po sebi. Prvo, ja ne razmišljam nikada šta će neko da misli, meni bitno da, da meni bude dobro. To je bila proslava Glorije. Glorije, story ili Glorije, da te ne lažem sad. Šta je bilo, možda čak i story. Dobiješ onu pozivnicu i na pozivnici piše dress code glamour. Ja nemam ništa glamuroznije od kostima. Bože moj, pa ja nemam ništa. Kad ću ja ovo da obučem, što sam kupovao, silne pare davao. Da. Stoji u nekoj kutiji, tu. Obučen to, zovem tog jednog drugara, on se obukao u Stormtrooper, onu belu, i ja sam tamo došao. Poslije mi je Nigor rekao, kaže, mislili smo, kaže, da si ono, da si pogrešno protumačio pozivnicu, da si pogrešno protumačio pozivnicu, da si mislio da je u pitanju Mask and Ball. Ali ja sam bio obučen kao Darth Vader jedno vreme, onda otišao u kola, skinuo to sa sebi i obukao crno odelo, crna košulja, crna kravata, opet u crnom se vratio. A kaži mi, ali imaš neku neostvarenu želju kada je Star Wars? Pa ne znam, da imam kafić. Mada mi sad džabi kafić kada ne možda ljudi sede u kafiću. Da imam jedan ambijent. Evo, kao što je ovaj ambijent, samo što ću umjesto ovih nekih pehara, ogledala, da stoje plakati, da stoje brodovi, hodačice, pištolji, oružje iz Ratova zvezda, sve te stvari koje imam. Han Solo Freezing Carbonite, na Harrison Ford što je u karbonitu, to svako tako ti detalji da stoje i da idu trejleri na televizorima, da ne ide Kitchen 24 Kitchen što je u kafićima ili Discovery, nego da idu trejleri iz filmova, reklame, Adidas reklama, sve što je vezano za Star Wars, da ide i tako da tu sedu, žive, piju piće i da budu u tom nekom ambijentu, u stvari ja da budem u tom ambijentu. Eto, to mi je želje. Zato sam i nakupao sve te, imam flipper Star Wars, koji isto nije kod mene i tako. Imaš dobru ideju. Pa eto, to. I naziv kafića imam, i logo kafića je napravljen, sve imam napravljen. Nećemo da otkrijemo, da neko nam krade ideju. Nema, možda ukradiš. Falcon kafe. Falcon kafe. Imaš realno malo vremena za te neke svoje stvari. Pa nemam vremena. Za slikanje, da ti kažem, deca su mi resetovanje. Toliko je lepo provoditi vreme sa njima. Ja vidim po Sofiji koja sad ima 13 godina. Ne mogu da radim ništa s njom, što sam već radio. Da je vrtim, da je bacam, da je nosim, da me jašče, da ne znam. Se kupamo zajedno kao perim i kosu. Da. Oni odrastu i ostaju samo uspomene. Da je učim da pliva, da pravim gluposti. A imam u telefonu, to ću ti poslati ako hoćeš da imaš za ovu emisiju. Kada sam za... Nemam te fotografije, to sam tražio ovom iz skandala. Izašao napolje da mi fotografiš ovih skandala. Ima fotografije iz skandala kako ja kao Darth Vader stao autobus na stanicu. I ja sam stao kao obučen Darth Vader i stavio ruke ovako na autobus. Vozač me gleda šta je ovaj poludeo. Ima ta fotografija, može si da nađeš na internetu. Gde sam ja kao zaustavio, use the force, zaustavio autobus. I imam tu da ja obučen kao Darth Vader, mala Sofija drži lightsaber ili ti svetlosnu sablju, a ja držim ruku i kao obučen kao Darth Vader kažem, kao Darth Vader iz filma koji kaže Luke, I am your father, i ja kažem Dorotea, I am your father. I imam tu za uspomenu Dorotea, I am your father. Prelepo. Yes. Hvala ti puno, Marko, na razgovoru.
hvala ti na ovim informacijama, pošto ja sam laik i stvarno nisam neko ko je upućen u te neke detalje. I baš mi je drago, baš mi je bilo zanimljivo. Drago. Dorothea, I'm your father.